još jednom kako se to izgledalo. Lopta išla u gol, ali se odlično vratio Kolunija. Kolunija, ubacuje se Škuletić, dolazi do lopte, odmah pokušava iz prve, spratio je to Kolunija, da li sam bio u pravu ja ili nisam. Sjaja Danko Lazović, ali samo za kratko, sada tamo i Drinčić dolazi. Rodić se još jednom odlično snalazi, Brašanac uzima loptu bez faula, ali ponovo stiže Kolunija. Kolunija veoma zapažen. Pogotovo u ovom drugom poluvremenu pokupio je mnogo lopti. Ofsajda nema, prvo bjela i povećali tu prednost na 2-0, ali Rad se sigurno neće predavati u nastavku. Odličan u skoku Kolunija. Lazović ka Živkoviću, Živković još jednom odlično postavljen Kolunija, kažem, veoma dobra utakmica, dobra partija Kolunije. Dobio ovaj duel Kolunija sa Škuletićem. Drinčić. Pored njega je Kolunija. Faul je za Rad.